Pozdrav, kanal Bakine kuhinje. Danas idemo sa jednim kuvanim jelom, a to je džegerica. Da li ste nekad spremali džegericu pa vam je ispala tvrda? Hoće to ako se ne vodi računa i ako zaista ne znate kako napraviti džegericu da bude ona najsočnija, zaista i mekana kao puter. Tu vam je potrebno oko 500 g džigerice, 2 kašike brašna, ulje, soli. Džigericu iseći na tanke komade, baš tanke, pa je uvaljati u brašno. Pržiti uju, ali poklopljeno. Ostaviti na laganoj vatri, pa kad porumeni okrenuti, pa je pred kraj džigericu i posoliti. Servirati uz krompir pire. Poželji nasrskati je beli luk. U čemu je što da dobijete tako dobru i mekanu džigericu? Ja sam džigericu pre nego što sam krenula da je pržim držala malo u mleku. Znači, ostavite jedno pola sata i secite ja to nisam navela u video, ali vam sad pričam. Znači, i secite fino na tanke ove režnjine i ostavite u mleku jedno pola sata, a onda je pržite. I vidjet ćete kako će biti kao puter. Sve mi voda ide na usta kad je vidim ovako na slici kako je dobro. Pratite me, bit će još video.